Kao što reči jedne duhovne pesme kažu, danas srpstvo celo blagošću miriše i srpska duša svaka tvojim duhom diše, i mi danas dišemo duhom Svetoga Oca i prosvetitelja našeg Save Srpskoga. Danas čestitajući svima slavu našeg prvog prosvetitelja, učitelja, utemeljivača vere, svetom liturgijom, recitacijama u svetom hramu, lomljenjem kumovskih i slavskih kolača, obeležili smo ovog divnog svetitelja. Ove godine, kao što smo i videli, zbog epidemiološke situacije, program je bio nešto izmenjen u manjem broju, su školska deca učestvovala u programu, ali eto, mi poštujući ove mere proslavljamo ovog divnog svetitelja i čestitamo svim našim pravoslavnim Srbima i Srpkinjama, svim ljudima dobre volje. Naš episkop sremski gospodin Vasilije, kao i svake godine i ove godine, uputio je poslanicu svojim eparhijotima, svom vernom narodu, i pozdravljajući sve, setio se reči himne Svetog Save, koja je napisana i ispevana u manastiru Kuveždinu, našoj eparhiji, i kako kaže u svojoj poslanici, danas se peva od Vankuvera, Kanade, do Novog Zelanda, gde srpskog naroda ima. I proslavljajući arhipastira i prosvetitelja srpskog i duhovnog oca svenarodnog, duboki koren iz koga je izraslo sve sveto i čisto u našem narodu i čestito i našoj istoriji, iz koga se razgranalo drvo naših svetih predaka i naših običaja, kulture i tradicije naše i pismenosti i prosvetiteljstva. Ovaj put je utro i išao je naš nastavnik i učitelj Sveti Sava. Evo nas danas za duhovnom trpezom Svetog Save, draga braćo i sestre, kaže naš vladika Vasilije, i na toj trpezi su mnogobrojni i dragoceni darovi koji nam on pruža. Najdragocenija je njegova molitva koju on danas, kao i uvek ranije, upućuje Ocu Nebeskom za dobro naše svete crkve i našeg roda i za dobro svih nas. Molitva u životu Svetog Save bila je najznačajniji činilac. A zbog velike molitvenosti još za života, savremenici njegovi zvali su ga nebeskim čovekom i zemaljskim anđelom. Poruka Svetog Save i našeg arhipastira, vladike sremskog episkopa Vasilija, je poruka Svetoga Save i kaže, opominjemo se i mi na ovaj dan njegovih reči kojima je on savjetovao naš rod, kao brižni roditelji svoju decu rečima. Budite uzdržljivi u svemu, u jelu, oprezni u reči, čedni u devojaštvu, verni u supružništvu. Budite umolitveni i budite pokajnici, čisti, milostivi, poslušni prema starijima i milostivi prema mlađima. Sveštenike poštujte i svetitelje Božje slavite, a naročito presvetu Bogorodicu. Mrtvih se sećajte i podušje im dajte. Danas ljudi boluju od raznih bolesti i tako nas je zahvatila ova opaka pošast, pandemija, bolest koja hara čitavim svetom. Nikad nije bilo uputnije i usrdnije poslušati reči svetog apostola Jakova koji nas savjetuje, zlopatili se ko među vama, neka se moli Bogu, neka dozove prezvitere crkvene, neka se pomole nad njim, i pomazavši ga je molitva uljem u ime gospodnje, molitva vere će mu dati ozdravljenje. Završavajući ovaj kratak pozdrav našoj duhovnoj deci, monaštvu i sveštenstvu, ovog velikoga dana na Savin dan, poslužimo se divnom pesmom iz kanona Svetom Savi,
Pružio si ruke ka Višnjemu u molitvama neumornim i sabrao si čeda svoja zajedno u jedinstvu duha, da poznaju duha kojim se krstiše. Ovim rečima naš arhipastir, episkop Sremski, gospodin Vasilije, čestit vas svima nama ovaj veliki praznik i mi isto svim našim parohijanima i svim ljudima dobre volje želimo od Boga i svetoga Save zdravlje i spasenje u vekove. Amin. Neka je živeli i srećan i Bogom blagosloven praznik.